Republikanski kandidat Donald Trump, pobednik je predsedničkih izbora u SAD, javio je Associated Press. Nakon što je u Viskonsinu dobio 10 elektorskih glasova, on je prešao pragu od neophodnih 270 glasova za pobedu. Pobednik predsjedničkih izbora u Sjedinjenim američkim državama Donald Trump izjavio je da će biti predsednik svih Amerikanaca i da će obnoviti američki san. Kako je preneo Reuters, Trump je u svom prvom obraćanju nakon pobede rekao da je sada vreme za sve Amerikance da se ujedine. Sada je vreme da SAD izleče sve rane nastale podelama, rekao je Trump. On je dodao i da će imati dobru saradnju sa svim zemljama koje žele da sarađuju sa Sjedinjenim američkim državama. Tražiću zajednički jezik, a ne neprijateljstvo, partnerstvo, a ne konflikt, rekao je on. Trump, koji je 45. predsednik SAD-a, kazao je i da zaboravljeni američki ljudi više neće biti zaboravljeni. Republikanac je najavio i obnovu infrastrukture u SAD i da će konačno prinuti o ratnim veteranima. Trump kaže da ima i sjajan ekonomski plan koji će udvostručiti ekonomski rast zemlje.